U odnosu na isti period prošle godine cena šećera je prepolovljena, za toliko manje je šećerne repe ove godine u Srbiji. U Staropazovačkoj opštini ovog proleća posejano je 2650 hektara, što je za 30 do 40% manje u odnosu na prethodne godine. Proizvođači se nadaju da će se stanje promeniti. Repa je znatno manje posejana ove godine nego što je to sejano ranije. Dosta je zbog takvih okolnosti ekoloških koji su bili posle setve, dosta je repe i presejano, tako da sad govore neki da tu je površina repe cirka oko 25-30 hiljada hektara. Najveći problem poljoprivrednim proizvođačima zadaje suša, zbog nje je repa slabo nikla. Ima repa koje su i dobre, a ima, boga mi, i loših situacija. U čemu se radi? Radi se o tome, jer ja sam već vam rekao da je u pogledu tih ekoloških uslova, pre svega u pogledu vlažnosti, da je ove godine u odnosu na primjer na prethodnu godinu situacija mnogo drugačija, odnosno mnogo lošija. Mi imamo dosta deficit u pogledu vlage. U doba setve šećerne repe bila je malo zemljište, malo prevlaženo, a bilo malo hladnije i to nije pogodovalo za nicanje šećerne repe, tako da šećerne repe ukupno posmatrano na proizvodnim parcelama su slabije nego što je na primjer prošle godine. Ja sam povećao proizvodnju šećerne repe, možda deluje nelogično, ali kažem, neke indicije postoje da će biti na jesen tražena šećerna repa i da će valjda biti korektno. S obzirom, iako je cena niža, mislim da će biti bar korektno kod otkupa što tiče digestije i nečistoće. A što tiče šećerne repe, ovako je izašla, jako lepo izgleda, ima sve dobre uslove, međutim ono što nije izašlo na vreme, ima pokoricu i muči se. I ova kiša ako bi pala, mislim da bi jako dobro pomogla šećerne repe. Šta će se dešavati na tržištima zavisi će od ponude i potražnje šećera, ali i vremenskih prilika koje trenutno nisu naklonjene razvoju i rastu šećerne repe.